simboli mašinstva, grafike i saobraćaja. Uz motivišuće rečenice vezane za obrazovanje nalaze se sada na zgradi Srednje tehničke škole u Staroj Pazovi, a rezultat su volonterske akcije u okviru programa Mladi su zakon Ministarstva omladine i sporta. Naime, grupa srednjoškolaca predvođena sa dve Nine iz 4. 4 rešila je da oplemeni školski prostor, te je uz pomoć nastavnika i Kancelarije za mlade nastao lep projekat. Ovo je volonterska akcija za buduće generacije sa grupama sa Ninama u akciju u saradnji s mladim istraživačima Srbije, Centrom za građansko delovanje, Timom 42, Empowerom i Pokretom Gorana Vojvodine. Ova akcija je finansirana kroz program Mladi su zakon Ministarstva omladine i sporta Republike Srbije. Obožavam da slikam, da crtam i to mi neka kao hobi mi dođe i volim to da radim u slobodno vreme, tako da došla sam malo da svoju umetnost pokažem. Super atmosfera, svi tu pomažemo, jedan radi jedno, drugi drugo, profesori su tu da nam pomognu kada treba i svakako da će biti lepše nego što je bilo, tako da mislim da će podsticati neke učenike da više uče, da se posvete malo više školi. Iako je bila subota, mnogi učenici su se rado odazvali akciji i što nastavnici ocenjuju kao veoma dobro. Oni su motivisani da dolaze, vole prosto tu pozitivnu energiju i atmosferu, kada malo izađemo iz tog nekog školskog okvira i kada se malo i našalimo i kada pokušamo da budemo sa njima prijatelji, tako da mislim da oni vole da učestvuju u tim akcijama i zaista nije problem da dođu i subotom u školu. Spoljašnja fasada je najpre prekrečena, a zatim je usledilo skiciranje i oslikavanje kako bi u školskom dvorištu bilo lepše. To bi trebalo da motiviše prilikom dolaska u školu, gde svi treba da se osjećaju prijatno, a u tom pravcu planira se još nekoliko akcija.